Mission Berlin. Koprodukcija Deutsche Wellea, Poljskog radija i Radija France International uz podršku Europske unije. Misija Berlin, 9. novembar, 10:20. Imaš još 2 života i 95 minuta. Šta znači poruka? In der Teilung liegt die Lösung. Igraš li dalje? Igraš li dalje? Ana, uđi unutra i pitaj Sajdžiju može li da popravi kutiju koja svira. Okej. Ono tamo je u svakom slučaju tip koji mi se nasmešio u kafiću. Onaj sa malom srebrnom violinom. Herr Winkler? Herr Winkler? Anna, ich bin Paul. Dein Paul. Auch wenn ich jetzt weiße Haare habe. Dein Paul? Znamo li se mi to odnekud? Was hast du denn da? Die Spieldose, aha. Leo Winkler, Kantstraße 150, Berlin. Mein Vater. Znači, Leo Winkler je njegov otac. Die Spieldose ist, kako se kaže pokvarena? Sie ist kaputt. Kein Problem, Anna. Ich repariere sie hier. Danke, Paul. Oh. Was ist das? Ein Zettel mit einer Zahl? 19610813. Moment bitte. Ovo je čudno. Cedulja sa brojem 19610813. Nema problema, Ana. Ovaj čudni Paul kao da te odnekud poznaje. Sie ist kaputt. Ich repariere sie. Pokvarena je. Je li to znači da će mi je popraviti? Tako je. Die Spieldose imenica ženskog roda, zamjenica ona. Sie, ali zar to nije ono učtivo vi iz verstehen Sie? Jeste, ali to znači i ona. Zamjenica muškog roda glasi er. A u množini se također kaže Sie. Čak i kada su muškarci u pitanju. Okej, razumem. Polako ćemo to savladati. A šta je sa brojem? 1961. Misliš da to ima neke veze sa Die Musik? Osiguraj podatke. Upamti promene. Winkler. Wie bitte? Ja, sie ist hier. Moment. Anna? Telefon für dich, Anna. Für mich? Požuri, uzmi vezu da memorišemo stanje i osiguramo podatke. Halo? Unesite podatke o misiji. Unesite podatke o misiji. Dakle, moram da spasim Nemačku i to u ograničenom vremenu. Probudila sam se u hotelskoj sobi 14, a onda je došao jedan nepovedljivi policijski inspektor koji je želeo da je pretraži. Guten Morgen, mein Name ist Ogor. Kommissar Ogor. A inspektor je otkrio poruku ispisanu na ogledalu u mom kupatilu. In der Teilung liegt die Lösung, folge der Musik. Prvo, treba da sledim muziku. Na noćnom stočiću sam našla kutiju koja svira. Zatim sam u holu hotela razgovarala sa inspektorom. Die Dame von Zimmer 14. Endlich. Darf ich Ihre Papiere sehen? Na donjoj stranici kutije koja svira našla sam jedno ime i adresu. Drugo, Leo Winkler, Kantstraße 150. Ali ulica Kantstraße je dugačka. Treće, i morala sam da pitam za put. Kada sam stigla u Kantstraße, radnja je bila zatvorena. Paul Winkler kommt gleich wieder. Er trinkt seinen Kakao im Krokant. Čovjek iz kafeja me je čekao u radnji. Anna, ich bin Paul. Dein Paul. Četvrto, ovaj čudni Paul kao da se raduje što me vidi. A u kutiji koja svira bila je jedna cedulja na kojoj je napisan broj. 19610813. Peto, brojevi bi mogli da budu novi trag. 19610813. Podaci upamćeni. Dobro urađeno. I šta sada da radim? Kakvo deljenje je rešenje? Ne znam. Imamo ove brojeve, ali hoćemo li znati šta sa njima? 5. krug uspešno završen. Pripremi se za drugi nivo. Imaš novi trag. Imaš još 90 minuta i 2 života. Igraš li dalje? Igraš li dalje? Igraš li dalje?